Slika, evo. Slika. Lipi. Kao neki pužići. Glavno da podriguje. Lipa, ovo će ti biti na internetu, ko one dve plavuše su krale po buticima. Nemoj da mu loš trik. Daj. Sveta, beži, Sveta. Dobro. Čudom vaja. Idu koje. Dobre, pa evo mi ovdje, znači... Šta? Daj mi tu kartu. Čaj.